svi koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se na nju. Poštovani gledalci, dobar dan. Imam tri najave za današnje gosta. Prva je lepa, da je on po svom stilu glume naslednik one linije koju su zakucali u jugoslovenskom filmu pre svega, Pavle Vujsić i Slobodan Aligrudić. Imam drugu. Bila je 1996. kada mi je kao mladi glumac, uzela sam samo izjavu od njega, još nije bio narastao za Balkansku ulicu, u albanskim planinama slušala kako mi peva, gledala sam Skoma plava, a treća je, lepo sam mu rekla da sedne pored mene, odbio je i seo je ovako bahato, u stavu kao da će svaki čas da ode. Molim te da izdržiš sat vremena. Tu sam. Obećao sam, izdržat ću. Hoće da kažeš, gledalci, koliko sam te jurila poslednjih godinu dana? Pa nije poslednjih godinu dana. Jurila sam je od aprila ove godine. Je to fino? Ovakva žena te juri. Pa dobro. Valjda sam ja malo zaslužio. Jesi, mnogo si zaslužio. Mnogo ti hvala što si došao. Hvala tebi na pozivu. Dozvao si mi neke divne fotografije. Tu je i Ognjen. Jedan divni pevač za koga ja mogu da kažem da je možda naslednik Saše Matića. Ona sada ne vidi, ali nas osjeća. Ognjene, dobrodošao. Bolje vas našao, hvala na pozivu. On će ispunjavati tvoje muzičke želje. Prvo ti pitan kako si ovih dana. Joj, ne znam gde udaram. Ne mogu da se naspam. Da se mnogo radiš? Mnogo radim, ja. A da se mnogo sekiraš? Pa ne sekiram se mnogo. Mislim, nemam vajde od toga. Jesi prestao? Prestao sam. Odavno sam prestao. Odavno? Da. Pa mislim, možeš na dva načina proći kroz život. Sa osmehom ili sa suzama. Jesi svoj isplakao? Jesi. Jesi. Mada, voleo bih da me nešto opet zaboli, da mi nešto bude opet bitno. Jer ovo sad sa koronom, kako je krenulo, malo sam i pomislio kako su nas prve zatvorili, jel, pozorišta i to. Glumce, jeste. Sam pomislio, pa čemu sve ovo? Šta mi to radimo? Pričali smo i mi pre par godina, bio si emisiji, nažalost nema tog snimka na YouTube-u, RTS je to skinuo. Tvoj život i put je na relaciji Berane? Berane, sam rođen. Dobro, Ivangrad? Da. To je bio tad Ivangrad ili Berane? Ivangrad je tad. Ivangrad bio je. Znači, Ivangrad, današnje Berane, pa onda Vranje. Pa onda Beograd. A čekaj, bila je i Libija. Da, Libija je bila kada je tata radio tamo, pa smo mi par godina nešto otišli. A bio si tamo par godina? Da, da, ali se ja toga ne sjećam, ja sam tada imao dve godine. Aha, brat je stariji? Brat stariji, da, četiri godine od mene, Goran moj. I on ti je autoritet? Pa on je onako neka moralna vertikala koju ja konstantno pokušavam da dostignem. I to sad pokazuje na mnogim nivoima, ne samo kao profesor. Ti se sećaš ko klinci, ako vidim nastavnika u gradu, onda se krijemo, jel prošao, prošao. On je od onih drugih, on je onaj što deca trče da mu se jave. I onda kad pogledaš te dve njegove ćerke, onda ti sve bude jasno. Onda se pred tim samo možeš pokloniti, poštovati i sanjati. To jest, da ti bude drago što to ipak postoji. A pogotovo da ti bude drago što se to dešava u tvojoj porodici. Tu je Dunja Ilić. Dunja, si pripremila neku retrospektivu? Stvaralaštvo Ljubomira Bandovića. Wow, kako to zvuči. Kako zvuči. Jedno od prvih pojavljivanja, kratka uloga, sitna, ali ipak značajna, u Ranjenoj zemlji. Dalje imamo, naravno, video je Gruj. Nema ništa. Bar da ti prenesem poruku od mojih momaka. A jel? Poslali si mi poruku? Da. Kako? Evo ovaku. Što ne kažeš, dobri moj, stanuje? Vidoje! Vidoje! Što ne kažeš, dobri Vidoje? Pa izvolite, poslušajte se, jeli, srpski junaci! Sa ovo je si. 2007. godine i Konji Vrani. Prepoznam da prekla mi glava od ovu šećerušu, ej. Pa nisam mogu ni da sanjam da ću te sretnem ovde u buvaru, bre. Bolje da si sanjao nešto lepše od mene. Jeli, bre, to tebi burma na ruku? Jesi ženjen? Kao što vidiš. E bre, vi beli ste mnogo čudni bre, za vas je brak robija, a za nas brale posao. Evo bracać. Bratić se rode. Sa službenim licem. Nemamo. Imamo parfeme. Parfeme? Za tetku. Tetku. Imamo više tetaka. Mislim, imamo više parfema. Tako je, bre, ne znam, bre, to je.
Odradi ga, odradi ga, odradi ga! Puštaj! Odradi ga! Oni nisu danas penzije dao. Južni vetar. Mi što znamo što ste vi žene navikle da ve bode u dolje, a? Mare, ja nikad žensko nijesam udario, pa neću. Pa nećeš ti sad! Marija. Ti zaboravio zašto si došao ovdje, jeli? Nijesam zaboravio, nego sam se predomislio. A zašto si se predomislio? Zato što sam pio tako! Ne sjećam se kad sam s tobom uradio nešto što sam ti. No sve što moram, a jer moram, Vasilije Đurašinović, ne vala, ne moram ni. Naravno, ime naroda. Vi ste rekli da vam je ovo jedna od najzahtevnijih uloga bila. A sve to znaš? Da. Sve višao. Sve ni u redu. Gospodine Miletiću. Nema ali. Uzmi ovaj naš primjerak ugovora. Uzmi svoj primjerak ugovora. Idi u arhivu da se ugovor poništi. I ugovor je u redu. Ne pričaj, nego idi! Hvala. Mnogo si hvala preozbiljan glumac Bandaviću. Ja ne volim da emitujem inserte iz pozorišnih predstava, zato što to uvek na televiziji deluje ružno. Da, nije. Nije jedan medij iz drugih. Nije. Pa evo, ja sad gledam, mislim, dobar je kolaž zato što stvarno su to amplitude neke koje valjda svaki mlad glumac od sebe očekuje da jednog dana u karijeri doživi, da dobija tako različite uloge. Jesi tako zamišljao svoju karijeru? Jesi tako zamišljao taj razvoj glumački da će se baš u takvog Bandovića napraviti? Pa, u jednom momentu sam čak bio bezobrazan da sam imao neku rečenicu, ma samo ja znam kakav sam glumac. Jer trebalo mi je da potvrdim svoje samopouzdanje, ali moram ti priznati sad, mnoge stvari koje nisam smeo da sanjam, sam doživeo. Šta se doživeo? Pa recimo da oživim taj spomenik tom Svetozaru Miletiću, o kome stvarno ne znamo ništa. Mislim, nismo ga u školi izučavali kao ne znam, Prleta i Tihija i te stvari. Ali, to u stvari je poverenje. Ja dobijanjem Svetozara Miletića nisam sebi nakačio nove činove na ramena. Ja sam samo pojačao odgovornost koju imam da u narednoj ulozi ne izdam Svetozara i da, što je rekao Pera Kralj, sine, nemoj da se podrazumevaš. A ovdje si? Ovo je Milena, ona je mlađa, Burazirova, i ona je sad diplomirani arhitektka. Bravo. Arhitektka, da. Malo je trpela kafana zbog studija, ali sad ćemo da na to pridimo. A ovo je starija Bojana, ona je profesor engleskog. Ovo je sad pred drugim masterom i već predaje u nekoj srednjoj školi privatnoj. Pa su ta deca na strica ili... Ne, oni su na tatu. Na tatu. Stric je sezonaš, stric nauči tekst i... Sezonaš? Glumi ono što mu kaže, da, ne može stric ozbiljno. Čekaj, kako si bio u školi? Pa, kao bio sam odličan, u stvari sam se vozio na Burazirov uspeh. Burazir je bio suštinski odličan džak. Ja sam bio tako malo šarmantan, malo na inteligenciju, pročitam jednom pa znam da prepričam lekciju. Ali, nisam bio baraba, mislim, nisam bio sklon nekim nestašlucima koji su ozbiljni nestašluci. Nisam nikog povredio, nisam zapalio ništa, nisam... Ovo je nego tako, bežanje sa časova, boravak na bilijaru, u pozorištu sam ja boravio, ja sam u srednju školu, malo te ne, odem ponedeljkom da vidim šta se radi i onda pobegnem u pozorište. Vranje? Da, u vranjsko pozorište. I otprilike samo kostime nisam peglo. I dekoreteriso, i vodio predstave kao inspicijent, tonac, svetlo, sve sam znao da radim. Jer me je to suštinski zanimalo. Dobro, što ne priča da si pobegao na prijemni, da te mama i tada nisu upustili, si pobegao? Pa, mislim, krisnuo sam ja od kuće prvo da odem na konsultacije. Aha. A kad je već došlo do prijemnog i kad je Ćale ukapirao da ću da pobegnem, ako me ne pusti, a i plus je u kancelariji radio sa Draganom Stankovićem, vranjanskim velikim glumcem, i on mu je rekao kao, daj, 5 godina ti je dete kod nas, ovo nisi nikada došao da ga vidiš i sad ti mu ne daš. Nije nikad došao da te vidi? Nije. Pa to je neki sve, proće ga to. To je bila rečenica. Jer niko iz familije stvarno nije u umetničkim vodama. I sve se to sad ispostavio kao u nekom hollywoodskom filmu. Sve to sad na radost svi u nas. Jeste. E ovo? Ovo je moj prvi izlazak na scenu, 4. razred osnovne škole.
što je dan škole i ovaj Jovanović Zmaj u Vranju i ja igram čeka i ovu Zmaja, ovi brkovi na meni. Aha. To je neke zečije dlake su mi napravili, neki Ćaletovi drugari lovci, a ovo su neki moji drugari okolo. I cela predstava je bila koncipirana tako što me oni nešto u stihu pitaju, pa im ja odgovaram kroz ovaj Čikajovine pesme. Ali dominantan si na sceni, to sam odmah videla. Ma idi, tad sam imao ono, kila dominantu, ko ova trojica, toliko sam ja imao. A to mama ti i vrat. Da, mama Duška, Goran moj i ja šaljimo Ćaletu fotke. Tad nije bilo Vibera, nego češljaš decu, ispekljaš košulje, odeš kod fotografa, slikaš i pošalješ u Zuaru. Da. I tako smo ga obaveštavali koliko smo porasti. A ovo je, to je moj prvi bicikl i to u Zuari baš, kad smo i mi otišli kod njega. Tamo, aha. Da. I gaće, Mickey Mouse. Ovo su moje pripreme pred vojsku. Što si u vojsku? To je Andrijevica. To je Andrijevica. To je Andrijevica. Čekaj, iz Andrijevice to beše, mama iz Andrijevice. Ne, tata iz Andrijevice. Tata iz Andrijevice. Mama je Vranjanka. Aha. To je 99. 2000. Bombardovanje i naravno sam bio u vojsci. Kako to misliš, bio si u vojsci? Naravno sam bio. Pa ne bi ja mogao da siđem dolje u Andrijevicu da nisam bio u vojsci. Nisi tražio da budeš oslobođen. Ko, ja? Pa makar i gluv. Na rekrutaciji su mi rekli, pa sine, velika je tačka ograničenja, to što ne čujem na levu. To znam. Što kao, što se ne skriješ? Gdje, ja ne mora rekao da se svađamo sad. Piši tamo Pešadija i... Gdje si bio, Pešadija? Pešadija, Pirot, malo Preševo, pa Beograd. I Preševo, lepota. Kako si prošao? Super, super. Pešadinac, stariji vojnik, pa sam bio u obezbeđenju nekih oficira, pa sam radio u vojnom odseku, pa sam ovde posljedna 3 meseca bio u domu vojske. A čekaj, nisi ono recitovao i pevao i to kao svi umetnici? Ti si stvarno ozbiljno služio vojsku? Ozbiljno služio vojsku. Bravo, bravo. A u Beogradu? Kakav ti je bio Beograd kao vojniku? Dosadan. Bio je, ja sam septembarac bio, dakle, posljedna 3 meseca jul, avgust. Aha. Sam bio tu i da je makar bila sezona pozorišna, pa da ja mogu uveče da... da odem da odigram predstave ili da se družim s ljudima. Nema nikogo društva u Beogradu, a ja tu u domu vojske, pa kao kurir sam do generalštaba ovamo. Šta može vojnik da... Kuo kafe po kancelarijama. Ovo, što radiš? To je četvrti svetski festival studenata glumačkih akademija i ovo je workshop, to je radionica sa kolegama iz Hong Konga. Oni su pokazivali neke tehnike pekinjske opere, naravno, čim se mač u ruci pojavi, ja to moram da probam i da naučim. To je bilo, ja baš čudim me, kako ti to, taj balet i to, znači mače te sude. Mislim, ovo su sad kao neki štapovi koji su u stvari bi trebalo da budu mače. Ali se straži koreografiju. Da, i ovo su koreografije nekih borbenih plesova u njihovim predstavama, koje sam ja morao makar da probam. To je klasa Vlada Jevtović, 94. To je moja klasa. Ko je bio Miljani klasa i Miljani Kladin? Jo, nemam pojma. Ja mislim da to Vlada to tek možda kasnije bi rekao, ali dok smo studirali... Nije bilo. Nismo mogli da provali. Na prvoj godini sam mu ja bio simpatičan i stano je govorio, dobro, ajde vi, što znate na sceni, ajde. Sete, onda mi u drugu godinu sačekao, ne valja, baš me upitao. Mi je samopouzdanje stavio na ispit i onda mi je na kraju rekao, morao sam da vidim kako funkcionište kad upalite motore, jer prvu godinu niste palili motore, nekako to znate, scena vam pripada i vi ste tu kao superiorni, ništa ne radite, sad, pa rekao, dobro, jer sam popalio motore, imate odličan kolokviju, bešte, mislim, toliko, ali dobar drill, ceo semestar sam bio neprospavane noći. Na času pred svima ti kaže, pa možda se ja požurio, možda vi niste za ovu školu. Ajo. Pa ja sve što imam u to uložio, ono, bežu iz škola, mislim. Ali mora tako. A kakav je bio Nebojša Milovanović na klasi? Šoneta je profesor Vlada zvao čovjek zvani ne. Što? Pa Šone uvek krene sa ne. Ja, da. I dođe do onoga o čemu se... Sve to su, ali morao je, tad je bio neki period ne. Evo da vidimo što Nebojša kaže o tebi. Milovanović? Da, Milovanović. Evo sad će nešto da ti kaže. Ljubo je bio najmlađi na našoj klasi. Ostala trojica muškaraca su studirali neke fakultete. On se tako i ponašao.
prema nama sa dozom poštovanja i u jednom momentu, usled nekih burnih događaja u njegovom odrastanju, on je došao da bude cimer tamo u Studentski grad i mi smo delili jedan vrlo mali krevet, kutak života. U sledećem momentu imali smo jedno gostovanje u Vrnjačkoj banji koje je jedna naša koleginica organizovala i dobili smo nas dvojica apartman koji se sastojao od nekoliko spavaćih soba, jedne velike dnevne sobe. To je bio apartman za 6 osoba. Došli smo tamo iz tih studentskih soba, studentskih dana i Ljuba je legao na kožni dvosed, pustio je muziku na radiju i rekao samo pokri me ako zaspim, ja neću ići gore u ostali deo apartmana. Ovo sam ispričao zato što mislim da ovo najjasnije govori o tome kakav je Ljuba i zapravo da ove druge okolnosti kao što su raskoš, sjaj, slava, luksuz, da ništa od toga ne utiče na njegovo poimanje istinskog života i na uživanje u detaljima i u životu kakav jeste. I zato je Ljuba i dan danas takav kakav jeste. Živeo. Bože, koliko je divan. Yeah. A mora da si i ti divan, čim on tako priča? Ma, bezobrazan. Šta je bezobrazan? Pa, tek treba da vidjet ćemo se, on i ja uskoro na predstavi. Ovo je... Hvala. Mislim, ovo se zaslužuje, iako se već verovatno zaslužilo. Ali ovo se potvrđuje. Sad ne smijem da postanem ništa drugo. Jesi si ikad zaljubljivao to, pa ne ide ti vreme, pa... Ma kako nisam? Ti? Da, pa ja sam, ono što Bora Đorđević govori, 2-3 puta u roku od 5 minuta. Tako. Ma da, sve je to bilo fatalno za mene. Pa čekaj, žena, sever Crne Gore i jug Srbije. Samo ja znam kako mi. I to od skora. Kako? To su takve krajnosti. To u meni vitez hoće da sačuva i da zaštiti, a ovaj već pije i lumpuje što je već izgubio. Već je izgubio. Ma da, bre. On je fatala na svoj način. Ja, predivno. Jesi što nekako psihologa? Jes. Jesi? Jes. Ceniš njih? Da. Dunja je psiholog, to znaš? Da, znam. Ne? Da. Hvala lijepo. Ajde da vidimo sad. Ajde da vidimo. Ja sam jedan ljubavan, jer znam da sam ja psiholog. Da. Šta sam ti rekla? Mislim, pratim emisiju. To ti kaže. Da. Okej, ništa, neko opušteno pitanje. Nećemo sad neku psihoanalizu vašu. Nije realno, ni vreme. Voli, kreni. Nekako u poslednje vreme sve više i naših i ovih stranih glumaca priča, da li na početku ili tokom cele svoje karijere, da su se borili sa tim osjećajem da nisu dovoljno dobri, da su možda imali sreće i da iako je postojao taj neki mukotrpan rad, oni jednostavno ne osjećaju da su zaslužili i svakom filmu se predaju kao da im je prvi. Jeste imali vi možda takve problema? Pa jesam, pogotovo što sam ja i pre nego što sam postao glumac imao problema sa, mislim, problema. Imao sam to neko upitno samopouzdanje. To svako ima. I ali nisam hteo da se lažem kad vidim da sam nešto, u stvari nisam suštinski uradio stvar, nego sam nešto slagao, a dobio sam salve pohvala. E, to nisam dozvoljavao sebi da se zakačim na to. Sam stvarno, pa evo sad iz ovih inserata i iz onih koji nisu prikazani, možemo da izdvojimo nekih 4-5 uloga za koje stvarno mogu da stanem na obe noge i da kažem otvoreno svima u oči. To je moja fantastična uloga, izvinjavam se. Ma za sve. Da, hvala na utisku. Ali jedini put da napredujete i da vas ovo i dalje suštinski zanima jeste da uvek... Ne da morate sebi da nađete grešku, nego da budete pošteni kad se gledate. Glumci imaju tu floskulu, ne volim sebe da gledam, nije tačno, pogledajte im browser. Ne umem sebe da gledam je bolja formulacija. E, ja sam vremenom sad koliko me ima, pa sam valjda i malo naučio sebe da gledam. I sad ste okej sa tim? Pa jes. Znači to postane stabilnije nekako sa godinama? Pa da. I kad se počne da se smanjuju želje i ambicije, onda nekako realnost je blizu. Tačno. Hvala puno. Kako ti deluje? Kao neko ko treba da ide redovno na terapiju? Kao neko ko ide redovno. Da li ide ili ne ide, ali... Sabran čovek. Sabran čovek, da. Sad sam nekom izbila novac, kolegi iz džepa, ali dobro. Niste, taj kolega mi je rekao, dođi, brate, da popričamo, nemate.
Hvala puno. Hvala te. To je to. Jel beleži čoveka više okolnosti u kojima je odrastao, u smislu od dolaska, recimo, Beograda, fakulteta, pozorišta, nekog sveta u kojem počneš da živiš, radiš i tako dalje, ili te ipak obeleži ono kako si odrastao do tog momenta dok si bio u kući? Šta je jače? Mi smo svi sinteze jednog i drugog. Šta je jače? Šta je, s čim se ne igra? Pa ne igraš se sa onim što te stvarno boli. Mislim, ti probaš jedno i drugo. Probaš da izgubiš sebe da bi se sad dopao nekome ili da bi pripao nekoj grupi koja ti je u nekom momentu života kao bitna. Bitno je da sam među njima, jer onda ću dobiti poštovanje i sve. I obično se to završi razočarenjem u njih. Onda moraš da imaš ono čemu se vraćaš, a to je ova prva stvar. Dakle, ono što je ustrojstvo, ono što je vaspitanje i gen. Ja sam imao sreće, evo je rečenica, pa sam odrastao u porodici u kojoj su ti Bandovići koji su pre mene bili. Mislim, nisu to sad bili neki naučnici i ne znam koliko za svet uradili, ali svako od njih bio, što kažu, kod nas čovjek. Mislim, nekako držali su do svog. Pa je taj Dmitar od koga smo mi nastali Bandovići, njega su zvali Bando. Zato što je bio u svoju bandu, u svoju stranu. A u svoju stranu? A Novakovići smo do 1700. originalno. Iz lijeve rijeke tamo, lijevo rečeni. I ja znam. Znam to. Mislim, momci ne znaju kako im se baba zove, današnji klinci. Ali kod mene to mora, mislim, moja generacija je to poslednja možda zakačila. I onda kad te ovo razočara, u šta veruješ i u šta si se dao, moraš da imaš tu taj neki dvorac koji nije od peska, nego je armiran je nekom dušom i koji te nikad nije izneverio. I koji ti ne smiješ da izneveriš. A je bio neki period, to fakultet, pa posle prve uloge, pa možda i zrele uloge, pa si kao, ja ovo više ne, ja ne znam, vraćam se negde, idem, bežim. Svako malo dođe to. Svako malo. I to nema veze sa proizvodnjom uloga i predstava i sadržaja. Ima veze sa ljudima i kad si mlad, onda očekuješ. I onda si samim tim u poziciji da se razočaraš. Sad sam već u godinama kad umem sa strane da mirno, bez uključenih reglera, posmatram stvari i onda ih stavljam svakog u svoju fioku. 97. sećam se, sam prvi put hteo, znači druga, treća godina faksa. I tad sam radio u Beogradskom dramskom Malograđane, Rale Milenković režija. I bio sam jedan od miljenika čeka Mileta Stankovića, pokojno kolege. Ako je jedan premudar čovek, duhovit, umeo da zapeva ako niko. Ja mu kažem, ako ne mogu ja ovo, umara me, Beograd me, slama, još 190. Skidaju se patike na ulici, mislim. Kriminalci šetaju po gradu. I on kaže, idi. To je legitimno. Igrač koji izgubi utakmicu takođe ide sa terena. Ali kaže, ja ti nudim sledeće. Da ostaneš, da pobediš, a ti to možeš, onda idi. I to je takođe jedna od stvari koju ne želim da izdam. Jer znam ko je bio Mile, znam i kako je živio i kako je otišao i šta je iza sebe ostavio. Ti tihi tragovi, ne ovi cokulama što se nabijaju i što nam injektiraju svakog dana i podsjećaju nas na njih, nego evo, kao lane. Mislim, to je neki analogni zapis u mermeru koji ne može da izbriše hiljade i hiljade godina vetrova, kiša, svega. Nemaš. Ovo je prva. To je Baby Bobby. Da, Sakati Bili Sinišmana, ovde imam 21 godinu. Mislim, zanimljiva mi je ova fotografija, zato što ovde stvarno izgledam kao da imam 44, ono što je trebalo da... Ne iznižaj, šta iznišlja, stani. Igram čoveka koji ima 44. Sad reci da... Pa i nije, vidi se da si mlad, pa nemo, pa je klinac si. Dobro. Klinac si. To je moj šarplaninac Radovan i behar na drveću i to je proleće kad ga ja poklanjam, jer počinjem da živim u centru grada i nemam više uslova. Kome si poklonio Radovan? Poklonio sam ga jednom divnom čoveku u Krnjaču. On je već uzgajao šarplanince, ali je prestao to da radi, a ovog je primio sa sred srca. I poklonio sam ga i nisam više nikad otišao da ga vidim. Nisi mogao.
Pa ne, sa šarplanincima se to ne radi. Šarac je autohtona vrsta pasa i koliko ti izabereš njega, on toliko izabere tebe. I nisam hteo da ga bunim sad, pošto smo bili jako bliski. Ono, internet smo u krevetu u jednom periodu spavali zajedno. Ovaj, kad sam ga dao, dao sam ga. Čuo sam se ja ščekao Veroljubom posle. On je imao dva legla, valjda iza sebe i znao sam da je dobar život sam mu poklonio. Nešto što ja ne bi mogu kao gazda da mu poklonim. Šta voliš pesmu Svilen konac? Svilen konac zato što je Srbiju volim moju. Da. Svilen konac, srbijanski kroj. Sitna žica, vezak, tanak, ja malena, ti sladak joj. Milane, Dragane, izvezena, ja malena, isprošena za Milana. Svilen konac pletem od sna, tanka pređe srcem setka, pa se pokida. Pusta devojačka, hej, željo moja, pusta devojačka. Hvala lepo. Mnogo ti hvala. To prvi javni nastup. Prvi, na televiziji prvi. Hvala. Eto, zapamti to, kad budeš velika zvezda, molim te svima da govoriš da sam te ja prva pozvala. Nema problema. I da me hvališ. Ne, molim te. Hvala. Ja bih ovu pesmu uz one, kad se šalju ono šatlovi, aha, za istraživanje novih civilizacija koje možda postoje, aha, uz Beatles-e, uz ovoga Schopenhauera i ove... Ne? Ja bih Svilen konac poslao od, mislim, to mora. Ali znaš šta je razlika između ženskog i muškog mozga? Ja uvek kad čujem ovu pesmu, ti ovu pesmu čuješ kao koračnicu Srbija, tako osvajanje kosmosa, ti bi sad kosmos. A znaš šta ja čujem? Je ono kao željo moja, pusta, devojačka, meni je ovo ljubavna neka pesma. Pa jeste, ali što je želja? Pa... Mislim, što nije tu? Pa što... Verovatno ću da rastuje negde to. Da. Takve su nam karte podeljene. Jeste. A koje su tvoje puste muške želje? Imaš neke? Moje puste sklon? Muške želje... Pa eto, sem da to kao se ostvarim, što bi rekli, u ulozi roditelja. Pazi, sad imaš 44. Pet. Sad 45, 6 bit ćeš zreo. Da, to si mi rekla. To sam ti rekla, ja to tvrdim, to znaju svi moji gledaoci kao muškarci do 45. To je jedan amaterizam prema životu. Moram da te ispravim, mi koji rano ostarimo, dugo budemo mladi. Mislim, duhom, mozgom i ostalim. Ja sam mnogo toga namerno oduzeo od svog mladovanja i detinjstva, znajući da ću te neke stvari umeti da uživam u njima tek kad budem zreo. Bravo. A kako si to znao? Kako si prosto saznao tako? Pa dovoljno puta sam se probudio da nisam znao šta je bilo sinoć. Dovoljno puta sam se probudio u nekom kanalu sa nekom masnicom, ne znam niko, mislim... Onako, hrlio sam u život i onda sam skapirao da onu dragocenost koju sam dobio, a to je život, da se ja nešto bahato s tim ponašam. I da to nije lepo. I da bi trebalo, i zbog ovog malo pređašnjeg razgovora, i zbog tih nekih bandovića koji gledaju u ume sa zvezdanog neba, ne bi trebalo da se kockam sa svim tim. A s kim si se tukao i šta si se tukao? Ma dobro, to su dečački. Pa dobro da mi kažeš. Zbog žena, zbog, mislim, uglavnom. Aha, uglavnom. Zbog ono majke opsovane i... To. A meni je to... Ja ne sam na televiziji, kažem da mi je to normalno. Meni je to nenormalno, u stvari... Moram, neko ti opsuje majku. Kao šta ćeš, možda se pobiješ. Pogotovo kad te ne poznaje. Zamisli.
Ne, nećemo zovemo Dunju da je pitamo nešto oko toga. Te 90-te, to moram svakog da pitam i pitam ne iz natiželje, već su svi ispričali tu svoju priču, pa si mi ti pričao ovaj jedan deo u prošloj emisiji, nego radi današnjih klinaca koji žive u porodicama gde je prosečna plata 35.000, s druge strane oko njih su, ne znam, neka kola, u Beogradu nikad više nekih preskupi kola, nekih vila, nekih bazene i tako dalje. Kao čujem da neki podižu kredite da bi ćerke kupili, ne znam, brendiranu torbu posle i tako dalje. To su mnogo strašne stvari. A u nadi da će biti neko odmah, legitimisaće se. Kako si ti prošao te 90-te? Mama, tata šalju neke pare, te nisu dovoljne ni za stan, sobu, šta, kako? Molim te, njima objasni da život nije... Ja kad sam posle prve godine fakulteta dobio stipendiju Narodnog pozorišta, moj ćale je meni otvoreno rekao, sinko, od sad, za ne daj Bože, smo ti tu. Ali shvati da moraš tih 100 maraka da razvučeš. Sobu sam plaćao preko puta faksa sa cimerom 75 maraka. Znači, ostane ti 25 maraka da budeš mlad i da izađeš i da jedeš i cigare, da kupiš i sve. I onda kafići. Istovari se kamion. Radi se u kafiću. Radio sam i na vratima, radio sam i u šanku. Nije mi bilo sramota ničega osim da kradem i da prosim. Bravo. I moralo se... Današnji klinci ne poznaju ono što smo mi hteli, ne hteli upoznali. A to je imperativ življenja. Kad te satera u ćošak, buraziru, nema veze koliko su ti nežne ruke i koliko si platio te patike koje ne bi sad da ukaljaš u nekom kanalu koji kopaš. Sve to postane irelevantno kad zakrče creva. I kad ona koju voliš očekuje da izvedeš na piće, a ti nemaš odakle, nemaš ni od koga da pozemiš. I onda moraš nekako da se snalaziš. A imaš danas mnogo mladića, pošto su žene mnogo uspešne, devojke su mnogo uspešne, pa su neke iz kuća gde se malo više ima onako. I one kad traže, oni kad neka kaže, pa dobro, idi iz tovara i vreće na železničkoj stanici, pa me izvedi na neku kafu. Kao ne. Pa dobro, ne, zato su i mladići, još nisu muškarci. Mislim, kad postavimo muškarci, shvatit će da je činjenica da ću otići da istovarujem džakove zbog tebe, znam da ćeš ti, ne da te izvedem večeras, dočekat ćeš me sa večerom. I što je vikala od jedne koleginice majka, pa ne znam, oljušti mu jabuku. Mislim, eto, o tome se radi, jer sve se svede na to. Sve se svede na oljuštenu jabuku i na smanjen televizor i na pažnju, na ideju da živimo s nekim i da nas zanima njegovo sadašnje stanje, hoćemo li ga iznervirati, koji će potez, sve. Mislim, nismo svaki dan glavna uloga u svojim životima. I ne bi trebalo da budemo. Bože, kako ja volim s toba da pričam. Kako si ti tako pametan, a i nežan i duhovan? Kako? Jesi uvek bio takav? Pa ne znam, postajem takav. I to je procena čuta. Ne mogu da kažem da uvek uspevam. Ali se trudim. Dunja, šta je tvoja druga priča? Jesi pripremila nešto? Baš 90. To je godina punoletstva. Aha. Da vidimo. Pa i nije neka godina za punoletstvo, iskreno da vam kažem. Da, da. Samo što je meni punoletstvo bilo na prijemnom. Na faksu, pa mi je time obeleženo. Šta je bila ta godina? Operacija Zvijezda. Da. Republika Srpska vojska, tačnije Republike Srpske, krenula ofanzivu na Goražde kako bi sklopila primirje sa rukovodstvom Republike Bosne i Hercegovine. Najveća inflacija do tad, krajem 93. plata je iznosila nekih današnjih 10 evra. Moja je bila 3 evra. 3 marke. Pa novinar. Kao urednika i voditelja jutarnjeg programa. Novinar. Onda 94. popela se malo do nekih 50 evra nakon reforme Dragoslava Vranovića. Ovu godinu bi ljubitelji fudbala rado zaboravili zato što nismo otišli na svetsko prvenstvo, a mnogi tvrde da bi tada bili šampioni sveta. Piksi, Prosinečki, Siniša Mihajlović, Dejan Savićević. Čoči, s kim sam sve bilo u emisiji kod tebe. Film u skladu sa godinom, bit će bolje. Kako se zove lokal? Ne pitan te, idiote, kako će biti, nego kako se zove kafana. Kako? Biće bolje. Što im je ime? Dobro, gubi se, javljaj. Thank you.
Feđiraj mi ona tri u gurcu za. Da li ti nekoga voliš? Vukovar, jedna priča. Da. Da li će zbog te dede neko zaplakati? Da li ti smatraš da sam na svojim cipelama ovamo doneo srpsku zemlju? Gde se tako žuriš? Stići ćeš do tisućljetnjeg sna. E, moj druže zagrebački. Da. Joj, teške godine. Ovo nije planeta na kojoj smo se rodili. Koliko ovo sad meni deluje daleko. Jer ja stvarno verujem da za 20 godina nacije više neće značiti, mislim, ta vrsta određenja će biti potpuno onako. Jer sad živimo bez ideologije, sad živimo bez vere i bez vere da postoji nešto više od sopstvene pozadine. Mm. Nemamo opšte dobro. Nemamo nešto za što bi se svi niti se to promoviše. Danas je uspeh, jedino je uspeh imperativ, a uspeh podrazumeva novac, firmiranu garderobu, skupo, brzo, ludo. I vrlo često da praviš budalo od sebe. I absolut, od drugih. Apsolut. Što si veća budala i što većim budalama napraviš druge, ti si... Tako je. A iz neke udobne, konforne pozadine se u stvari diviš svemu onome što je suštinsko. Da bi mogao, valjda, kroz ovo što živiš, da mu se podsmevaš ili šta? Joj, kad pročitaš ove novine, čitaš novine, portale, znaš ne, što si? Ne, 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 sklanjaš se od toga. Ne, pogledam, otvorim, čisto imam svoju selekciju ovaj tema koje me interesuje i na dnevnom nivou ujutru to pogledam. Šta se desilo u sportu, ovo je stade broj zaraženih, ovo ono, neke najosnovnije, inače, ne ulazim više u te... Ibar vodom. Tu pesmu mi je tražio emisiji Lazar Istovski, Nikola Đuričko, znam da je volio Bata Stojković. Svaki drugi glumac voli Ibar vodom. Ja je volim, ali ovo, ne smijem da je nazivam svojom. Mislim, zato što stvarno, ne znam da li sam ikad u kafani naručio Ibar vodom. Ovde sad naručujem... Zbog Bate i zbog svih ovih koji je vole, zbog svojih kolega. Znam da je masa kolega voli. Evo, Branka je na Lanetovoj komemoraciji, Branka Petrić je isto otpevala prve stihove. Sad je bila. Da, da. Šta je pevala Branka? Ibar vod? Ibar vod. Verovatno i Lane osobio tu pesmu. A jeste, nekako podsjeća na prolaznost i na efemernu svega ovoga. I samim tim, onda ako je već tako, potrudi se. A ja mislim i zbog onog stiha i ja imam jade svoje, jer vi glumci, vi ste pre svega u očima svih nas uloge koje igrate. Između ostalog, da. Retko pojavite se ovako u nekoj emisiji, nešto kažete privatno u sebi. Ne, vi ste vaša uloga i to najčešće ona trenutna ili neka koja nam je ostala u pamćenju. I mislim da kad naručite u kafani Ibar vodo, ona i ja imam jade svoje, to je ono kao, e, ljudi, kao imam i ja svoj bol. I meni crtne bojler, ljudi. Pa to, crkava, da. Kako si kad te crtne bojleri to? Ništa, okrenem. Domaćin čovjek. Ma da, okrenem koga treba, ako ja ne mogu to samo da okrenem, ko će to da donese, namesti novi. Znači, tvoja žena nema problema sa tobom, ono, da ona mora... Ne, moja žena odavno nema problema sa mnom, zato što smo mi razvedeni već 7 godina. To nisam znala. Da, da. A, dobro. Kako si prošao taj period razvoda, te pitam? Sve normalno, kao svi normalni ljudi, pa da. Ajmo, Ibar vodu. Stani, stani, Ibar vodo, Ibar vodo, kuda žuriš tako, kuda žuriš tako, i ja imam jade svoje, jade svoje, meni nije lako, meni nije lako. Vidiš kako pesma, muškarac odgovoran, zaustavljaj reku Ibar, jer je obećao Dragoj da će doći. A današnji muškarci zaborave i da pošalju poruku i da dođu. Da li si ti takav muškarac? Nisam takav muškarac, zato što ja ne živim sa mojom mamom odavno.
Današnji prosječan muškarac u mojim godinama živi sa svojom mamom. Tačno. I kako on može sad pre mame da zaustavi vodu za tebe? Ma daj mu da se smešta. Pa ne možeš mamu da pobediš nikad u tri života. Jeste. Tačno. Dunja? Psiholog klima glavom. Dođe, psiholog klima. Imaš još neko pitanje? Ja imam. Imam. Pročitala sam negde da ste rekli, kada glumite nekog negativca, vi toliko uđete u taj lik da hoćete i da znate i zašto je on postao takav kakav jeste, kako je postao, šta se to njemu u životu dešavalo da on dođe do toga. I kada razumemo i kada stanemo u nečije cipele, mi osjećamo empatiju prema ljudima. I, na primjer, to je nešto što nas prvo uče na fakultetu. Što ti uopšte interesuje za tega negativce toliko? Nisi mi jasan. Pa, zato što ne pomoći. Ne. Izvinite. Za malo da ti odgovorim. Ali mi se čini, ok, vi možete kroz vaš posao, ja mogu kroz moj posao, ali kako drugi ljudi? Jer meni se čini da smo baš postali egocentrični i nekako ne vidimo da što smo više okrenuti sebi, to smo manje zadovoljni. Tako. Jer si srećan onoliko koliko se daješ drugi. Apsolutno, jer ono koliko smo okrenuti sebi, u stvari smo okrenuti prema projekciji sebi, prema onome šta smo mi očekivali od sebe, šta bi želeli da budemo, još najgore šta drugi ne vide u nama. Da. Što je, kako su oni zli i kako meni nije pripalo ono što mi inače pripada. Ne postoji negativac i pozitivac. Tako je. Ja tako prilazim ulogama. I ako nije ponuđeno u dramaturgiji sadržaja, ja izmislim nešto u detinjstvu ili u njegovom životu, što ga je nešto iz čega je slabiće. O, pogledajte Sopranose. Sopranose su vratili dramaturgiju na televiziju. Taj čovjek je slab zbog određenog perioda svog detinjstva, kada je prisustvovao smrti svog oca, kada ga je majka čitavog života sputavala i nipodaštavala. I imate prvu sezonu koja je čist Hamlet. Dakle, majke i stric hoće da ga ubiju, on je neki bos, neki kapo, on se pita, a u stvari u njemu čuči taj nesigurni dečak. To su ti negativci koji mene zanimaju da ih igram. Ne volim crno-beli svet jer ne postoji. Pa šta kažete drugim ljudima, eto, kako da malo budemo više empatični? Pa malo ovi razgovori, malo imajte vremena za ove razgovore, nemojte sve da podvodite pod, ma to je demagogija, to je filozofiranje, ma nemam ja vremena za to, daj mi daljinski da vidim da li ovo počelo. Jer kad ovo su ko, ja volim recimo kad uđem u more da zaronim i onda krenem po dnu. I vrlo dobro znam koliko me taj mrak koji se otvara ispred mene tamo privlači u stvari. Ali moram da idem gore po vazduhu. Ali tamo je istina neka. Tako i ovo, nemojte se plašiti prvog nekog saplitanja u mraku. Samo idite dalje i bit ćete mirniji ljudi, jednostavno srećniji za sebe i za okolinu. Kada se suočite sa sobom. Tako je, tako je. I kad imate nekoga, mislim, meni je super kao psihijatra, sve ono što sam ja sa svojim psihologom razgovarao, sve sam ja to čuo. I to mu ja kažem, to su meni rekli i mama i kum i brat i ono, ali ti si mi objektivan. Da. I zato je meni zahvalno što postojiš. I onda možda i čujete. Što niste čuli kada ga je govorila majka. Da, ne učitavam se što se ti mama ljutiš na mene sad kad bi trebalo da me podržavaš. On je čovjek plaćen da mi kaže istinu. Ja je tako i prihvatim. Hvala puno. Hvala te. Ostani s nama, slobodno. Tamo da sam ja okrenut malo preko. Putem Instagrama pisali su razni ljudi šta ih interesuje od mojih sagovornika. I ima ovako tri kruga pitanja. Ja se vrlo iznenadila. Nekoliko pitanja su vezane isključivo za osjećaj istinske sreće. To ljude interesuje. Jel ga imaš? Imam ga. Imam ga kad vidim Jovana Jovanovića, Sanju Marković, kad vidim ove moje dve šmizle, Bojanu i Milenu, kako ljudski žive život u 21. veku, kad je sve monetarno i kad je sve materijalno. Kad vidim neke ljude koji donose nešto novo u ovaj posao, u koji, mislim, i Oscar Wilde valjda već tih godina davno rekao da se više ne može biti jedinstven, može se samo biti originalan. E sad kad vidim neke originalne ljude koji su čak toliko originalni da su jedinstveni kao ovo dvoje mladi koje sam pomenuo, ima ih tu masa još, to su neke moje radosti. Generalno, talenat me čini srećnim više nego išta na svetu. Pogotovo kad je osvešćen talenat. I kad je u službi, vi imate talentovane ljude koji će sad, muzičare koji će svirati pesmu, ali će njihova solo deonica biti glavna u pesmi. Ali imate i one divne, mlade, talentovane ljude koji i za vreme te solo deonice služe pesmu.
Ja se podsjetio prošle, pretprošle u stvari godine kad se nadio ruski film, kako Rusi kažu, oni kažu aktjor za glumca, ali nemaju glagol. Oni kažu služba. Nisam znao. Služba. I ja, to mi je predivno. Jao, divno. Tudi to mnogo toga govori, mislim, možete da ga zakačite kao stiker na mnoge komponente života. Služi, burazeru, ti mlađi si od toga. I sve što ti dođe kao nagrada je u stvari neka kolateralna dobit ili već kako da je nazovem. Drugi set pitanja je bio, to je za sve goste, ne samo za tebe, šta ih je interesovalo. Ljudi imaju razne probleme na poslu, bilo kojom vrstom posla da se bave, ljudi koji im podmeću neke mine, koji su negde zli. Kako se ti nosiš i si uopšte imao situaciju da ti neko nešto nekominira i to? Yes. I šta radiš, daj savjet ljudi? U zavisnosti koji je kalibar. Aha. Ili uzvratim duplje, ako je neko pištolj, ja izvučem top. Dobro. Potego na mene, ja izvučem top. Ili jednostavno iz nekog poštovanja i zato što vidim da je koren toga nezadovoljstva nešto drugo, okrenem se i odem. Ne učestvujem i ne negujem to. Ne kačim se na bezobrazluke, na podsmevanja, nisam taj. Mislim, zvezat ćemo se u kafani, dozla Boga, onoliko, ono. Ali da koristim nečiju slabost i nečiju iskrenost koji mi je nešto, pola duše mi je dao, priznavši mi nešto, ja sam to pred svima, to prezirem. Zato sam u stanju da ono, mažem zidove, što bi rekao, dve ruke. Bravo. Onda piše, da, kao mislim, pitanje je strašno uopšteno, u stvari je ta, kako ostati slobodan, a opet čestit i društveno prihvaćen. To je moguće? Podsjetit ću te, procenat šuta. Ja verujem da u životu postoji jedan stav. Partizan, Zvezda. To je stav. To se odrediš šta je. Ti si. Ja sam Partizan. To je ta emotivnost. Vrati se na svoje mesto. Ali sve ostalo je u stvari tu da nas upravo demantuje. I to je ono što je najlepše u životu. Mislim, ja kao ovakav, još od akademije, sam bio meta nekog predumišljaja. Neko je mislio da sam ja osnovao 1389 i naše, mislim, kako izgledam, rekao. A onda u nekom razgovu kaže, pa ti si bre jedan normalan, bre divan čovjek. Mislim, svi smo podložni tome. Zato kažem, stav je Partizan, Zvezda. A ovo je samo pitanje svesti i pitanje procenta šuta koliko ste sposobni da danas oduzmete od sebe zarad nekog opšteg dobra. Koliko je puta kadar bio bolji, zato što sam ja reditelju rekao, mislim da nisam u kadru. Mislim, ako treba ja ću sedeti, ali nije moja scena i tako da. Tako da, uvek gledaš šta je dobro. Sad, ako imaš dobra rebra, to ne znači da ćeš napraviti dobar pasulj. U tom smislu. A Boga mi zavisi dosta. Znaš koliko sam ja pasuljala, ono, protračila, zato što nisam bila dobra rebra. Uf, to mi se nije desilo još. Majstor sam za pasulj, nema šans. Ma, volimo se od prvog krčka. Dobro. Ja promašim. Ako ne varaju rebra, ne valja ni pasulj. Viđaš li mi staru ljubav? Jao što ja volim tu pesmu. Da. A što je ti voliš? Pa, zato što imam neke stare ljubavi, pa bih volio neke drugare da imam koji ih viđu, pa da ih pitam šta ima novo kod nje i to. A ide, jel kojim gradovima? Širom. Pazi, ja pamtim Jugoslaviju. Širom Jugoslaviju. Ognjen noćima, viđaš li staru ljubav? Može, možemo da je vidimo. Noća sam ti mnogo tužan, hej druže moj, ne ljuti se što te opet ja pitam o njoj. Viđaš li mi staru ljubav, da li je ista ko pre? Pričaj, druže,
pričaj mi sve. Viđaš li mi staru ljubav, da li je ista ko pre? Da li me pamti ili ne? Pričaj druže, pričaj druže, pričaj mi sve. Sad smo baš imali primjer kako je za naše uživanje dovoljno da čovjek zna šta peva. A kamo li ovo što dobijamo kao kolateralnu dobit, kako ovaj momak peva? Jer pročitati to je, evo sad, odlazak Laneta, pa me je podsjetio da sam kao klinac to, gledajući njega, osvestio. Koliko je bitno umeti pročitati ulogu? U okviru onoga što u okviru serije, filma ili već sve. Prošle godine u ovo vreme, tako bilo, snimala sam Petra Božovića, baš onda Laneta, baš ovo vreme, s njima sam počela sezonu. I Lane je naručio Rane za tugu. Da. Tako, da. To je pevao. Možemo sad Rane za tugu. Ajde, Karis. Da. Pa ulazimo u finale emisije i da spavamo. Ona pesma koju si napisao za Laneta, si stvarno napisao u dahu?
Pa, koliko je trebalo da se pročita, toliko je trebalo da izađe iz mene. Genijalno. Ja sam sa Lanetom imao sreće prvo da radim davno. Oni su, oni Boris Isaković, Vuk Karadžić i Joakim Vujić idu za Beograd da, da traže sredstva od ovaj, Obrenovića za pozorište, to je za, za ovaj bukvar. A mi smo neka banda koja ih na putu presreće i nešto ih vezuje. I sad je zamišljeno u stvari da dok su oni vezani uz vatru i mi ih čuvamo, banditi, Joakim nama priča neku priču od koje mi svi zaspimo. Ma nema šan, mislim to kako, kako da vam kažem, 20 nešto dugo, još na kraju reditelj počne na tebe da se dere mladi glumče, zašto nisi koncentrični, zašto se smeješ u svakom dublu. A ovaj sedi sa strane i samo onako bez glasa se smeje. E onda sam, ovaj, dugo se nismo, sretali smo se tu i tamo, ali nismo radili. I radili smo onda Šopaloviće u, u Jugoslovenskom prošle godine. Biti na probama s njim, kako dolazi do rešenja. Ja se ozdajem da dođem do toga, on to već ima spremno, mislim, genijalac. A, a primetio sam, nisam smeo sebi da priznam, primetio sam da me nešto zagotivio. Da nešto imamo dobru neku priču. I čak ovaj, par nekih mojih aforizama, nekih mojih štosova je bilo zvano, jao, ja mogu da zapišem. Pa sam ja bi nešto bio ponosan. I potpuno neplanirano i bez, bez ikakve namere da se nešto namećem, nego baš onako kako sam ga video. Sve na penane, uvek sa strane, ko neki agent za bolje dane, govori malo, a mnogo tu stane. Ismeva mane, zna i da lane. Na šarlatane i pultane. I onda samo nestane, da dušom dane, jer gužva je u aleji za velikane. Lana. Lana je napustio ovaj svet, odnosno sahranjen kako je želeo. Da. Uz opelo, uz stotinjak ljudi koji su ga ispratili, sahranjen u porti crkve koju je voleo, ali neki dan sam gledala kako se Francuzi opraštaju Jean-Paul Belmonda. Da. Ja bih želala da smo se od Laneta oprostili tako, da smo se od Dragana Nikolića oprostili tako, od Pavla Vujzija. Sada ne nabran, zaista ih je mnogo. A zašto se mi tako ne opraštamo? Ljudi koji su nama činili lepim neke noći, dane, nedeljna popodneva, 20, 30, 50 pa, godina. Probat ću sad u Lane tvojom maniru da ti odgovorim. Zato što smo mi Srbi, mi umemo i utorkom uveče da izađemo. Nije nama do nekih ceremonija sad. Ako vam se baš pratimo tako, pratite nas tako. A ja idem ovamo da legnem gde mi je mesto. Mislim, ne zavisi ta vrsta odnosa prema velikanima od velikana. Oni su naravno, takvi sami po sebi. Pitan, mora se poštovati njihova želja na koji način naravno žele da odu. A do nas je da ih slavimo. I meni je super bilo što, što u stvari dvoznačno je to njegovo ovaj, odbijanje da bude u Aleji velikana. Jer nije umro glumac. Mi ćemo njega, mislim, generacije i generacije. Jeste. Ja, umro je čovjek. I imamo mi, mi neki imamo sreće da stanemo u taj red ljudi koji umiru samo jednom. Uglavnom ljudi umiru dva put. Kad umru i kad ih zaborave. Da. A mi neki imamo priliku da je Lane bio taj, Lane je završio svoju premijeru. Jeste. Ima nešto što ti sad fali u životu i to bi nešto, negde da ideš, nešto da imaš, nešto. Joj, ne fali mi ništa, fali mi malo da se ljudi smire. Dobro. To mi fali, da, kad izađem na ulicu da ne moram ja uvek da budem neki dežurni dobrica i policajac koji će reći, dobro, komšinice, pa u redu, vidite da ima samo jedan artikal u korti, pustite ga preko reda i šta ja znam. Jer ne znam ni ja koliko ću strpljenja imati. Pa imat ćeš. Ma vidjet ćemo. Mi ćeš da pogledaš, da ćeš da ostriš kao novina, u zatvoriti namčora, nećeš. Neću biti namčor nikad. Nećeš. Neću. Zato što ne lepe se na mene te, te stvari. Ljudi probaju pa vide da im ne ide i onda sami se povuku. Da, glupo je. Glupo. A ove, znaš da svakog pitam, nešto se šta si mi u prošloj emisiji odgovarao, nemam na YouTube. Trenutak najveće sreće. Trenutak najveće sreće? Sad mora da ga izmišljam između nekoliko.
Nabrojiti nekoliko. Ajde ovako. Ajde. Svaki put kad dobijem poverenje nekoga koga jako poštujem. Kao neka verifikacija, sreća. Kao dobar dečko. Mislim kao nešto... To su mi ogromne sreće i to traje 2 sekunde. Kao super srećan sam, aj sad da radimo. Ajde vidimo šta taj neko očekuje od mene da opravdam to poverenje. Čekaj. Mene to strašno nervira kod ljudi, mislim i kod same sebe. Stalno sanjaš neku sreću i nešto konkretno Nema happy enda. To nam je Hollywood prodao. To je budalaština. To ne postoji. Ali ja hoću da verujem u happy end. Pa veruj, ko ti brani, ali samo budi svesna da ne postoji. Mislim, doći dan kad ćeš misliti da je happy end i kad je sve cveće i radost, i onda ćeš opet sutradan da se probudiš u nekom realnom svetu. To mene boli. Imaš ono da tog dana izabereš, pa i psihologa imaš ono da izabereš tog dana da kažeš, ovaj dan je divan za umiranje. I da se ne probudiš narednog iz straha da ne doživiš opet neki realni život. Da, ja bih nekako taj trenutak sreća traje sreća dugo. A kod nas obično tuge traju dugo. I mogli bi da pričamo sad o tome, nisam siguran. Da i tuge više kod nas traju dugo. Stvarno. Mi smo možda bili nekad brdski narod koji je epski doživljavao svoje emocije. Pa to je opet ova priča što smo mi pričali. Da, mislim da postajemo deo globalizacije. Sad uzmi 25-godišnjaka ili 19-godišnjaka na ulici i reci mi Srbin ili Francuz ili ovaj ili onaj. Toliko su svi različiti da su svi isti. Jo, što ste me izdeprimirali, vas dvoje. Doćemo mi još neki put. Dajte nešto puno optimizma, kao ima happy enda. Nema happy enda. Da ima, misiju. Ovo je happy end kad se složimo da nema happy enda. Eto ti osmeh. Neću da se složim, neću živa. Šta voliš da radiš nedeljom? Nedeljom volim da leškarim i da čekam Liverpool ako igra nedeljom. Eto. Hoćeš da odjeviš emisiju, najaviš pesmu koju si izabrao za kraj i da učiš. Ide, sad ću ja da ti kažem, meni sve piše. Plačite za mnom, jesem je kiše. Pa ima višta optimističnije. Sad su možda ispod nekog ćebeta koje je hladno u kući, jeli su lepo i ručali. Hajde, odjavi emisiju, naruči pesmu i poželim im lepu jesen. Odjavljujem emisiju, naručujem pesmu. Želim vam prijatno ostatak večeri. Pa ne znam, popodneva. Hajde, budi malo vodite. Jesi vodio neku emisiju? Nikad. Nikad nisi vodio. Užasava me kad moram nešto u svoje ime. Aha. Stati na scenu i reći nešto u svoje ime, za mene nema ništa gore od toga. Ne. Ja i reklame biram, ono, kad radim. Ja samo prvo što pitam je li igrana struktura? Aha. Je li ja glumim neki lik? Onda možemo. Ali ovo da ja u svoje ime, odmah se zbunim, odmah nešto. Ništa, onda kamera na mene, poštovani gledalci, želim vam prijatno popodne. Bila je još jedna emisija Balkanskom ulicom u kojoj je gost bio Ljubomir Bandović, moj omiljeni glumac. I za kraj, koja pesma ješ? Plačite sa mnom, jesi na kiši. To. Za mnom. A što tu? A što tu pesma? Pa nemam pojma, sviđa mi se pesma. A što se sviđa? Pa je, sad sve moramo da odgovorim. Jesi radio neka čašovska fanovska? Uf. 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 Imam tehnike. Koje su tehnike? E, Miša, ja koju nađu? Imaš ovako, kad je samo je oboriš ovako. Imaš za nas ono mužijake da je zdrobiš u šaci. Dobro. Imaš oglavu. Imaš tamo neđe... Rale Milenković je nazad. Da. Miša Janketić je ovako. Da, ima i to, kad je ono, uštipaš. Da. Ne ima razlika. I sve si to bacao tako? Pa, kad je bilo vreme za to. Da mi me vodiš u kafanu jedan moment. Nikad mi nisi vodio. I naručit ćemo neke čaše posebne za kršenje. Da, prvo ja moram da naučim. Ja nikad nisam slomila čašu. Rukavice i polako. Eto. Hvala vam. Hvala. Hvala. Hvala ekipi. Ajmo ognjene. Da si htjela zvezde, ja bih skinuo. Da si rekla nemam, ja bih ukrao. Da si htjela sunce, ja bih goreo. Toliko sam te dušo voleo. Plačite sa mnom, jesen je kiše, život se nastavlja. Moja me mala ne voli više, sreću zaboravljam. Plačite sa mnom,
jesenje kiše, život se nastavlja. Moja me mala ne voli više, sreću zaboravlja. Moja me mala ne voli više, sreću zaboravlja. Ogine, hvala, to je to. Predivan si. Predivan si, vas predivan. Ma hvala, kad je lepo da pričam. Vas, sladak, predivan si. Poraženi koji me opuštaju, spuštaju se.